promeni kamermana ili ugasi roku FM Shop. Danas donosim najteže odluke, a ako pogrešim, umirem. I ovde kreće celo ludilo. Ovaj lik nas je zatvorio u džinovsku kutiju, gde imamo levu i desnu stranu, što će biti dva različita odgovora. Moramo da kažemo tačan, ili potpuno umiremo. Tako da se spremne ljudi, prva stvar je, šta je ona pojela što je bilo otrovno, logično jabuku. Zaboravio sam kako se ona zove, to je pepeljuga, zaboravio sam potpuno, ali... Lupio sam, nadam se da je jabuka, please bi recite to tačan odgovor. Da vidimo moment istine i ako bude tačan, otvorit će se vrata da prođemo. Yes, to je to! Ok, prvo smo pogodili, šta je sljedeće? Iz koje države dolaze pomfriti? Da li dolaze iz Belgije ili iz Francuske? Pa ljudi, odakle ja da znam, odakle je pomfrit došao, nemam pojma. Aaaa, ne znam, moram da odlučim, levo ili desno, levo ili desno? French, nadam se da je Francuska. Iskreno se nadam da je Francuska, ako nije svi umiremo, pogledajte koliko nas je ovde. Please, ne! Nije iz Francuske! Aha, spalilo nas i ovo. A, upravo sam umro. Super, postao sam leš crni. Sada svi izuništavajte like, jer ako to ne uradite, ovaj link će vas spaliti. Kao i mene sad, tako da bolje ostavite like. Sljedeća runda uskoro počinje, a pogledajte samo koliko soba ovdje ima. Ovo su sve sobe koje moraš da pređeš da bi došao do skroz posljednje. Meni je cilj da danas dođem bar jednom do posljednje sobe. I nova runda je počela, možemo da biramo da li ćemo dinosauruse. Ja ne znam ništa od ovog. Pa ja ću izgubiti ljudi, ja ne znam ništa o dinosaurusima. Ovo dole su tri određene teme koje možete da izaberete. Znači da budu pitanja, izgleda će biti dinosaurusi. Šta je ovo? Pokemoni, ne! Koji tip Pokemone ređi? Ledeni ili fizički? Šta god to treba da znači, nemam pojma ljudi. Ja ću stati ovdje na ledeni. Nadam se da je to istina, ako nije spalit će me opet glupan. Ne, samo hoću da dođem do poslednje sobe, to mi je cilj. Yes, uspjeli smo. Ja sam lupio, ovo je odgovor, idemo dalje. Kako mi treba vaša pomoć, kad bi mogo samo da vas čujem. Okej, prolazimo na sljedeće pitanje. Koje su tri tipa Pokemona početni? Trava, vatra ili voda? Ili ovo ovdje, mislim da je trava, vatra i voda. To zvuči kao početno. Trava, vatra i voda je nekako jako jednostavno. Baš zvuči kao početni Pokemon. Jeste! Zašto smo dobili temu Pokemone? Ne znam ništa o tome ljudi, ništa, bukvalno. Inače, ste primetili novi Rockfam Dux koji je u Robloxu? Ajde što je na sajtu sada, ali je trenutno i u Robloxu, pogledajte mene, nosim ga trenutno. Čekaj šta? Promeni svoju veličinu. Da li biste vi postali mali ili veliki sada ovdje? Ajde da postanemo veliki. Yes, okej. Ja sam izgleda izabrao pravu stranu, ljudi, postao sam mali, svi veliki će umreti. Yes, to mi reci, to mi reci. Okej, koja je finalna revolucija ovog ovdje Pokemona? Empelon ili Prinloop? Prvi put čujem za ove reči, ne znam. Ući ću ovdje, zato što su ovdje svi, valjda oni znaju. Nadam se da znaju, please, please da bude tačno. Sviđa mi se što sam ja postao mali. Ovo je tačan odgovor. Ljudi, možda dođemo do poslednje sobe, iako su tema Pokemoni. O ne, zašto si ti ovdje sad? Ček, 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 šta je rekao? Mislite da ćete tako lako pobeći odavde? Pripremio sam vam nešto zabavno. Možemo da izaberemo da igramo ledeni hokej i treba da izaberemo stranu. Pojavili su se trenutno golovi i mi moramo trenutno da se takmičimo protiv crvenog tima ovdje. Okej, nije problem. Znači, dobit ćemo ovaj pek koji će biti na sredini i treba da ubacimo u njihov gol. Ste spremni? 3-4 sad! Guraj! Guraj kod njih! Hoćemo uspjeti! Ne! Moramo da ubacimo kod njih kako bi pobedili. Ne smeju oni da pobede jer ćemo mi svi da umremo. Ajde! Da! Gurni! Tamo! Kod njih! Ne! Ne kod nas! Kod njih bre! Oh my god! Ovo je postalo previše intenz. Ja sam mislio da imaju samo kviz pitanja. Ali zapravo nam daje izazove. Okej, ja ću dati go! Ja ću dati go! Daj! Šutni ga! Kako sam glup! A izgleda sam ja previše mali da bi gurnuo ovo. Dajte mi da gurnem! Jako mi malo fali! Yes! Ajmo svi jedan aplauz ljudi. Ja sam uspio da dam go i svi crveni su upravo pali. To je to, to mi se sviđa. Šta je ovo? Koja životinja je ovaj Pokemon? Pas ili lion? Ne znam! Nije sigurno pas! Nije sigurno pas, mislim da smo mi pogrešili. Jeste! A uprate, ja lupio. To je slučajno da sam ostao levo. Okej, ovaj Pokemon jeste pas, sad znate. Ja ne vjerujem, možda dođemo do kraja. Šta je ovo? U kom gradu živi Ash? Pallet Town ili Pocket Town? Pocket Town, sigurno. Ne! Izgleda nije! Izgleda nije, pogledaj, svi su ostali tamo. Ne, umro sam. Tačan odgovor je bio ovaj tamo levo. E, dobio sam pizzu. Šta znači pizza, ljudi? Jel mogu da je pojedem i da ostanem živ? Please, reci mi da mogu. Please, reci mi da mogu. Ne, ja ću se spaliti ovde. E, što mi nije još spalio? Ja sam samo ostao zarobljen ovde. Možda me neko teleportuje. Ljudi, može pomoć. Jer trenutno imam onog tamo lika koji će me ubiti. Please, please, neko da mi pomogne. Molim vas, ljudi, molim vas. Niko me ne vidi. Nisam uspio da dođem do kraja. Ne mogu da verujem. Novi Skydux je trenutno na Rockfam Shopu. Ako ne znate, samo pogledajte koliko je još luđi uživo. Napred ima džinovski Rockfam logo, ali iza ima još veći. Također, možda niste primetili, ali na leđima ima i Rockfam znak. Tako da triknite sada svi brzo na Rockfam Shop, spustite dole i vidjet ćete novi Skydux kako si ja. Poručite ga i obavezno ostavite subscribe, jer ću pozdravljati svakog ko mi pošalje sliku sa novim Duxom. Tako da nemojte propustiti vašu sliku i ostavite subscribe kako biste to vidjeli. Sada ćemo uzeti internet. Internet zvuči kao
cool pitanja, nadam se. A mogu ja da postavim prvo pitanje, kako se zove Dex? Dejan ili Goran? Baš da vidimo, platit ću 15 Robuxa za to. Koliko Facebook ima aktivnih korisnika? 2,3 milijarde ili 2,9 milijarde? Nemam pojma, stvarno ne znam. Hajde vidimo gdje će ostali dodu, please, neću da padnem na poslednje pitanje. Znači, stvarno ne želim da umrem na poslednje pitanje. Mislim 2,9. Please, neka ovo bude tačno, neka to bude. Jeste! Ja lupio, nisam znao. Ne znam da li je hakovanje ako pišem Google-u. Ja ću pitati Google sljedeće pitanje, što da ne? To nije čitovanje, ljudi. Hoću da dođu do poslednje sobe. Neka sad bude moje pitanje. Ne, nije moje. Koliko godina morate da imate da biste napravili Facebook nalog? 13 godina ili 15 godina? Pa ja mislim 15 ili 13. 15 ili 13. Ne znam, ljudi. Ajde 13, da kažemo da ima toliko. Mihajlo je ovdje, pogledajte. On ima stari Rockfam Dux. Ok, ja imam novi koji vi možete uzeti na Robloxu. I ovo je tačan odgovor. Baci 5 Mihajlo, brate, svaka čast. Inače, da, u Robloxu stvarno možete uzeti ovaj Dux kao i u stvarnom životu. Ok, hajde sad ovako da vidimo. Znači, kako se zove online enciklopedija koja ti daje da čitaš artikle? Ok, Wikipedia, to svi znaju. Ako ovo ne znate, bukvalno nemate mozak. Pogledajte ovog lika. Bez mozga, stoji u sredini, on ne zna. Jesi glup? Pa Wikipedia, svi to znaju, brate, skoči kod nas. Ok, pametan. Ovdje niko nije bio sa strane, nije YouTube, logično. Na YouTubeu gledaš moje videe. Ok, ljudi, možda dođemo sad do kraja. Možda ovog puta budemo bukvalno do kraja. Hajde, please, nadam se da ćemo uspjeti. Ok, da vidimo šta je sljedeće pitanje. Šta HTML znači? Hypertext Markup Language ili hitra... Ne. Ja mislim da je ovo. Na svakom linku na internetu kada kucate, to jest ne, zapravo to nije ono, ja sam mislio da to HTTPS, ne, HTML je kod. I to je tačno, ljudi. Ja ne vjerujem da sam ovo odgovorio kako treba. Okej, idemo dalje. Šta? Opet ovaj glupan. Došao si toliko daleko. Vidim, zabavljate se. Okej, ne zabavljamo se, samo želim doći do kraja. Promeni svoju veličinu. Hoću da postanem velik sada, jer sam trenutno mali. Iskreno, htio bih da budem džinovski. Wow! Sada stvarno postao veliki. Pogledajte koliki je sad Rockman Dux ovde. Wow, okej. Hajmo sad da prođemo vamo i da vidimo šta je sljedeće. Kada je napravljen TikTok? 2016. ili 2018. Nemam pojma. 2016. valjda. Please, da je napravljen 2016. Ako nije, razbit ću pesticu monitor. Tačan odgovor. Okej, je li ovo poslednja? Ne, nije poslednja soba. Treba da izaberemo stranu sa manje igrača. Ja ću levo. I, to će to biti tačno. Ne! U stvari, isto smo. Koji je tačan odgovor onda? Ne, mi smo umreli! Ovi su u manjini. Ja ne mogu da verujem, ljudi. Bukvalno sam ostao do pretposlednje sobe, ali ti mene se ne znaš. Mislio sam da ću stići do kraja. Ne. Pogledajte ove glupane. Ladno sam bio u pretposlednjoj sobi. Tačno bi trebao još dve sobe do kraja. Sad bez šala, ljudi. Ovo čak nije ni šala. U ovoj sad rundi ću doći do kraja. Pa makar bi to bilo poslednje. Ne zanima me. Naći ću način da budem do kraja. Pa makar koristio Google. Sad ćete vidjeti. Ok, jao, ne, samo ne Pokemoni. Ajde jezike. Ja volim jezike. Samo da ne budu superheroji ili Pokemoni. To će biti užasno. Jao, ok. Ajde sad bar da budu neka dobra pitanja. Da vidimo. Prvo pitanje, kako se zove Dex? Dejan. Svi znamo da je Dejan. Ajmo svi ovde. Pa ne, Goran, jeste normalni? Oni misle da se ja zovem Goran. Dejan je tačan odgovor, bre. Gledaj njih. Ok, svi oni znaju da sam ja Dejan, kao što vidite. Osim jedne devojke koja je ostala preko. Hajmo sada na sljedeće pitanje, a to će biti jezici. Dakle, kako se na španskom kaže panda? Pandino ili panda? Ne znam. Ući ću u translate. Mislim da se zove panda isto. Ako nije, znači ako nije poludeću. Ne znam. Ajde, ukucat ćemo panda i stavit ćemo ovdje Spain. Jeste panda. Znači panda, ovo je tačno, ljudi. Ja sam tačno odgovorio o tome, reci. Ok, bit ću spreman na telefonu da ukucam. Inače, jako malo vremena imamo. Tako da čak ne mogu da stignem ni da varam. Ok. Udahnite duboko. Sada stižemo do posljednjeg nivoa. Ajmo. Znači, šta? Koji je jezik merci? Okej, francuski, svi znamo. Znači, merci je na francuskom, čini mi se ćao ili hvala. Možda hvala ili ćao, nešto od ta dva, sigurno. Znam da je nešto od toga, tako da 100% je francuski, nije nemački bi bilo halo ili tako nešto. Tako da vidi, svi znaju, okej, možda dođemo do kraja. Please, hoću samo da dođem do kraja. Okej, da vidimo. Da ćemo uspjeti. Čekaj, šta? Pojavit će se boja na monitoru i mi treba da stanemo na tu boju. Šta? Okej, ovdje su dole ispod nas boji, treba da stanemo na onu koja se pojavi na velikom plava. Okej, stao sam na plavu, uspio sam. Imamo 2 sekunde da stanemo na boju. Ja, ovo je teško. Ostali koji nisu uspjeli su pali dole. Ajmo dalje. Gledaj, glupana. E, sad ću ti preći pa ćeš ti vidjeti svoje. Šta sad treba da izaberemo, levo ili desno pa da budemo ono... Okej, vidjet ćemo da li je ovo tačno ili ne. Ja iskreno ne
znam, ali sam samo lupio sa leve strane, ako umrem ljudi bit ću jako tužan, please, jeste, tačno je, imam jako velike šanse da dođem do kraja. Šta kaže, koji je oficijalni jezik Kanade, engleski, italijanski, engleski, francuski, ovo znam sigurno, engleski, francuski, 100%, znači znam 100%, ovo mora da bude tačan odgovor ljudi, jeste, oh my god, to mi reci, yes, okej, okay. Jel ovo, nije, nije posljednje, pod je lava, treba da se poptemo na nešto, aaa, gdje da se poptem ljudi, pa ne, gdje, aaa, oh my god, oh my god, okej, okay, popio sam se ovdje gore, pod će da postane lava i svako ko nije na nečemu će umreti. Please, please mi reci da ću uspjeti ovo, ne sam da se pomerim ni levo ni desno, ljudi, možda uspemo da dođemo do kraja ovog puta. Okej, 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 jesmo došli do kraja, ja mislim ovo posljednje, 100%, ili... Okej, ovdje treba da uđemo, dobro, u redu, idemo vamo, šta kaže, koji je ovo jezik, hola, španski, logično, zapravo, ne, španski, sigurno, to znači ćao na španskom, ljudi, 100%, vjerujte mi, ja znam, tako da sad ću vidjeti, jeste, tačno je, oh my god, možda dođe do kraja, posljednja soba, ljudi, ovo je posljednja, sigurno, to mi reci, ja sam prvi, prvi na listi od svih preživjelih, tako da obavezno uništite like za drugi deo i kliknite sljedeći video koji je iznad.